Šta je to? Audi. Šta je to? Fiat. Bravo. Koda. Koda. Šta je ovo? Nissan. Bravo. Šta je to? Peugeot. Bravo. Šta je to? Po. Ford. Šta je to? Neću. Bravo. Šta je to? Bušave. Šta je ovo? Koda. Bravo. Šta je to? Suzuki. To? Evo. Bravo. Šta je to? Hyundai. Hyundai, bravo. Šta je to? Gachi. Bravo. Šta je ovo? Porsche. Bravo. Šta je to? Dede. Bravo. Šta je ovo? Mercedes. Ovo. Soda. A ovo? Mercedes. Bravo. Šta je ovo? Oppo. A ovo? Smart. Ford. Šta je to? Alfa. A to? To. Šta? Kia. Toyota. Auto.